Na gradskom trgu u Čačku par hiljada Čačana i turista dočekalo je Srpsku novu godinu uz koncert Gorana Bregovića i orkestar za svadbe i sahrane. Ni temperatura od minus 9 stepeni Celzijusa nije pokolebala mnoge ljubitelje muzike Bregovića da mnogo pre početka samog koncerta u 22:30 zauzmu svoje mesto u prvim redovima. Došao sam jer volim njegove pesme, volim da ga slušam. Meni je prelepa, jesi na drugu pet godina i meni je ovo doživotno lepo. Odlično mi je. I slušam ovu muziku i kući. Ona inače svira trubu i nama je ovo za šestu. Sve najveće od ovoj godini zdravlje na prvom mestu. Ovo je stara muzika Gorana Bregovića. Ja ga pozdravljam. To je super u ovom gradu da se ponovi posle 18 godina. I za Srpsku novu godinu, kao i 31. decembra, nije upriličan vatromet, jer je gradsko rukovodstvo krajem decembra prošle godine donelo odluku da se novčana sredstva opredeljena za pirotehnička sredstva preusmere ka nekim humanim ciljevima.